Pirot je idealan grad po meri jednog bicikliste. Michelin hoće da zajedno sa njima pravimo biciklističke staze. Znači, to je sigurno za sledeću godinu. Mi ćemo projektnu dokumentaciju završiti za ceo grad i nije problem ništa. Bio sam u Beogradu, predsednik opštine je bio u Amsterdamu, slikao je sve biciklističke staze, ja sam bio samo u Madridu. Po trotoarima, po trgovima ovde, kazne biciklistu kada ide kroz jednosmernu ulicu. Svuda gde je jednosmerna ulica za bicikliste u dva pravca, preko trgova prolaze, ima jedna staza, ovde isto kažnjavaju najviše bicikliste. Mislim da ćemo napraviti dobar sistem biciklističkih staza, a druga faza, što je, naročito je interesuje Michelin kao ekologiju, kao sve, da napravimo javni prevoz biciklama, da Michelin kupi otprilike za 4-5 stanice po 20-ak bicikla, da uzmete biciklu, prijavite se, otidete do Tigra, do bolnice, vratite biciklu i ako ima puno protivnika te ideje da je odmah razbit će, neće razbiti kao što su okej možda prva, dva, tri incidenta, ali to ima i u Parizu pa se desi neka bicikla se može ukraditi. To su posebne bicikle, teške, vide se, ne mogu ni... Mislim da će taj sistem profunkcionisati i daj Bože da više nemamo ovoliko automobila i da stvarno postanemo jedan ekološki grad.